Aj, Moškovski. Tišina. Blista kube mojih dana jasno. U kutu je svo zlato starinsko. Mnoge cure ištipo sam strasno. Mnoge žene u uglu sam stisko. Zar da budem ljubomoran na njih? Zar ovakvog da me snađe jad? Naš je poziv. Tako dalje. I na kraju ove lude noći leći ćemo skupa ugasnutih trena. Prepustit na volju seksualne moći je propao čovjek i propala žena. Jesenjin! Jesenjin! Jesenjin. Bravo! Jasna! Čarima mogu da dići, nisa ti neka meka femka, garantujem ti neću da ciće. Skinuši krunu, orao reče, pošto je izgubio svaku nadu, od tebe nema gadure veće, ali jedina ptica. Na hladno veleše, na No, no.